Dobar dan, da li vaša deca ide u školu? Pa jedu samo deca, ide u škola, ovi drugi ne. Pa zašto ne ide u školu? Pa nisam školovala od vremena pa do sad, samo ova jedna sin ide u škole. Znate da je obrazovanje obavezno? Pa znam. Pa zašto ne ide u školu? Ja ne znam po kabini. Pa će da stavim još 2 deca u škola. Od sutra. Sutra, bre. Nikad. Od sutra će obavezno da ide ova, ne ova. Ime. Ova, ne ova. Ova, pizza and pizza i želada. I ovaj moj mali si, ovaj veliki još. Ovi su mali još, znaš. Još. Naravno, sve će da poginem u voda! Naravno, sve će da poginem u vozu! U vozu! Naravno, sve će da poginem u vodu! Voda! Mali. Ja i moj deta se nismo kupali 3 godine, Bog znam koliko imamo maške preko na glava. Ja bi jednu mašinju, jednu pešerniću, garnjošeru. I to je tako. Svašta bi oni imaju. Narod ima kako žive, narod Beograd. Dobili 2000 plata, penzija, plata, već šta je? A mi ovdje da crkamo će da poginemo u vodu. Ćao.